Grad Pirot je verovatno jedan od najboljih gradskih opština, gradova u Srbiji, koja ima jedan, da kažem, interesantan i vrlo inovativan pristup upravljanju. Zašto vi vidite ozbiljne pomake kako u upravljanju, tako i u odnosu prema indirektnim budžetskim korisnicima i javnim preduzećima. U gradu Pirotu vi vidite jedan ozbiljan pomak da se i nadzor nad javnim preduzećima i nad indirektnim budžetskim korisnicima sistematizuju i objedini. I imate ozbiljan iskorak kada je u pitanju upravljačka odgovornost. Mi u Srbiji često pričamo o upravljačkoj odgovornosti, ali mi nju još uvek nismo sproveli. U čemu je razlika? Nije više pitanje toga da li ćete vi nešto sprovoditi po zakonu i nećete potrošiti više novca nego što imate. Pojento je u tome šta ste s tim novcem uradili. To je sada jedan korak napred za srpske gradove i opštine, gde je grad Pirot u dobrom delu prednjači. U narednom periodu, zajedno sa gradom Pirotom, radit ćemo par stvari. Jedna je značajno unapređenje interne revizije i u tom nekom kontekstu treba da pohvalimo grad Pirot. Srbija je dobila 13 internih mentora za internu reviziju, jedan od njih je iz grada Pirota. I to je zaista jedna onako velika i pohvalna stvar za sam grad. S druge strane, ići ćemo ka nadzoru nad javnim preduzećima, ozbiljnije, jačem, sistematičnom, i proširit ćemo taj nadzor nad ostala preduzeća koja nisu javna, ali su u vlasništvu grada. Idemo ka nadzoru nad indirektnim budžetskim korisnicima, isto tako sistematično kao što je nad javnim preduzećima. Idemo ka godišnjem planiranju rada uprave, unutar uprave, i idemo ka uvođenju upravljanja putem performansi, odnosno moći ćemo da merimo performanse svakog dela uprave i svakog dela tog ukupnog sistema. U Pirotu situacija je nešto bolja, javna preduzeća sada počinju da se mnogo ozbiljnije i sistematičnije horizontalno koordiniraju. Šta to znači? Nama je kao građanima svima bitno da istu ulicu ne kopamo 7 puta. Da bismo to postigli, potrebno nam je da osnivač kao grad dobro koordinira rad svojih javnih preduzeća, ali i ostalih preduzeća u svom sistemu. S te strane, negde grad Pirot zaista pravi neki iskorak i mi možemo da vidimo kako polako sistem počinje da funkcioniše kao jedna, da kažem, skupina međusobno povezanih institucija i preduzeća.